Ja vam želim dobrodošlicu u ime opštine Pirot, da ste pozdravljeni predstavnike medija. Hvala što ste se odazvili pozivu da danas, još jedan put na svečan način, uručimo ne samo ugovore za implementaciju lokalnog plana akcije za decu po provedenom konkursu, nego će vas, naravno, zamenik načelnika Sava Kostić obavestiti o tome kako je protekao drugi krug kandidovanja projekata za nevladine organizacije i udruženja, gde smo se potrudili takođe da određen broj ugovora u skladu sa budžetskom linijom danas uručimo. Mnogo se govori o štednji, mi smo razgovarali dosta o tome kako da ove godine uštedimo na svim budžetskim pozicijama. Dobili smo zeleno svetlo od predsednika da ipak ne štedimo na ovome. Ovo je nešto što je stvarno uspon u godinama. Nadam se da nećemo morati da i za sledeću sezonu, sledeću godinu, za sledeći budžet oko toga bilo kakva umanjenja radimo.